Pa ima 40 priča s tim što su neke vrlo kratke, čak u jednoj rečenici. Desetak je dužih i one preostale su srednje veličine, ako me tako pitate. Da vam pravo kažem, da nije bilo podsticaja iz biblioteke, možda bi to sačekalo još, ali s obzirom da se bliži penzija, onda sam ja odlučio da stavim među korice one verzije svojih priča koje smatram najuspelije. Uglavnom su to priče iz politike, ali ima iz časopisa, pa i večernjih novosti, tako da je to ta kratka priča za koju bih rekao da moja kratka priča pre svega je okrenuta psihologiji, ponešto i društvenim zbivanjima, ima pomalo i mistike, to su ti sadržaji u tih 40, kažem, naslova i naslovčića. Znači, među tim pričama ima i onih koje se odnose na naše velike pisce, da kažem, i na neke zavičajne autore. S tim u vezi bilo bi interesantno da kažem da te priče koje se odnose na pisce, na stvaraoce, uglavnom su dokumentarne. Znači, tu nema nekog prevelikog umetničkog dorađivanja, nego je prevashodno u pitanju dokumentarnost, a te istine su hvatane u nekome trenutku. Znači, u nekome trenutku sa književnih večeri, u nekome trenutku drugačijem nekom kontaktu, van književne večeri, ali dakle, ima dokumentarnih priča, ali su one u drugom planu. Uglavnom su ove druge koje, kažem, se oslanjaju na neka tako događanja, kažem, koje ponegde imaju i neki mistični ton. Ja sam u biblioteci od 1990. godine, pre toga sam radio u školi, onda kao novinar Slobode i Radio Pirota i tako. To je taj moj radni vek koji, eto, ide prema nekom kraju. Dakle, to su ono što je karakteristično, još jednom da podvučem za moje priče, to je da sam ja uvek tragao za nekom najboljom verzijom, za nekom savršenom verzijom. Tako da da odgovor na najprepostavljeno pitanje zašto dugo, tako dugo, uglavnom leži u tome. Ja nisam neko ko drži do nekog kvantiteta, do nekog intenziteta u objavljivanju, nego ono što mislim da treba da bude među koricama, da eventualno ima malo možda i širi krug čitalaca. Znači, oni koji su upoznati sa književnošću malo dublje, ali i onima koji nisu, u ostalom, i to je razlog što su te priče bile uglavnom čitane u novinama sa visokim tiražima. Pa ima mnogo zapisa, ali o tome šta sledi, ja zaista, to se možda može bolje da vidi posle književne večeri, gde ima nekih naznaka za bavljenje nekim temama, graničnim, da tako kažem, između psihologije i parapsihologije. Ali to je sada tek u naznakama. A da li će toga nešto biti, to od mnogo čega zavisi. To može da se najbolji neki utisak u tome može da se ponese kada se priče pročitaju. Recimo, neka bude ta naslov, nju ću pročitati na književnoj večeri najpre, dakle, stvarno reče, ta priča ide prema pesmi, pa mogu bih da kažem, recimo, od tih dužih, da mnoviti cvet, možda zaslužuje malo jaču pažu, evo i prizvali čovjeka, stojiš kao ukopana na tebe, pada krene i tako.